Dobrodošli ljudi moji, moj novi video iz Rocket League-a i danas vam donosim jedan video kojeg ste vjerojatno vi dugo čekali, isto kao što smo ga i mi zapravo dugo čekali. Uglavnom, neću puno pričati, mislim da mi je sve apsolutno jasno. Uživajte ostatku ovog gameplaya, lajkite video, pretplatite se na kanal za još Rocket League-a, a sad, let's go! Jel ima neka pjesma nešto? Ne, ima ona, sad smo jači nego ikad, da. Ne može, no, znaš ono? Da, znam. Ko ono, Kenan... Dragana, nemam pojma ko pio, ali znam da ima neka takva pjesma. Da, ne može nam niko ništa. Ne može niko ništa, to je od... To je to. A nije, ne može niko ništa, je od Mitra Mirića. Sad smo jači nego ikad. Sad smo jači nego ikad, da. A kako ide prije toga? Ne može nam niko ništa. Jel to to? Ne može nam niko... Ko ništa, to. Je da, sad smo jači nego ikad, ne, ali ide tak? Da. Ma ne možem rastaviti ikon. Da, rastaviti. Kakve nama pjesme padnu u 1:31 u noći, majstere moji, kad trebamo doslovno dva gamea do GC-a i mi, ja, i mi se glupimo. Jači nego ikad. Jači nego ikad, daj desno. Da vidimo, neće ići u gol. Gol, nije. A probat ću ga... What the fuck, što je ovo bilo? Zapakalo je baš. Da, ne seri. Nećete momci, nećete. Ste vidi obranu? Da. Pa šta ne veliš? Pa bravo. Joj. Bravo. Ne. Ajme, mašam. Toliko loš šut već nisam dugo izveo. Brat. Sad smo jači! Tako je! A nemam pojma. Htio sam samo da vrijeme uzmem nekak da se stignemo vratiti. Ali ne znaš koji je tač bio gluplji, prvi ili ovaj poslije prvog? Prvi ili ovaj poslije prvog? Pa da. Wow! Pa da, ko bi ovo očekio? Pa niko je, jebi ga. Ajde... Budem... Dobar. Nije dobar. To sam bio ja, to nije bila lopta. Bro, beša. Može desno. Malo dugo gledati. Ništa sam iz zid. Ajde. Nek dođu. A jesam to do... Boga mi došla. Evo nos me zasvrbio odmah, znači stari moj, imam vremena koliko hoću. Ne. Ja moram njima u sredinu nabacit da ljudima olakšam da zabiju gol. Umjesto da smo stisnuli još jedan, vjerojatno bi forfejtali u najmanju ruku, ali dobro evo. Ne, daj! Ovo mi ide ubit. Ja uspijeva. Pa ne, ali odbit će se u gol. Ne mogu vjerat. Da je toliki chaser. To valjda kad su ljudi toliko očajni više, ono, znaš, sve je probao, ne može zabiti gol i onda daj gas. Da, ne, a ne brate, ne si to fulat. Kah, o, grozno. Ide meni, gledaj. Da, sam. Ej, tamo. Fuck. Wow, dobar. Jo, ne, jebem ti, pa šta mi je? Zažurim, imamo 3-1, šta žurim? Moja polako, opuštam. Doslovno možemo ono... Ugasit auto, jebat. Ide iza. Ne znam šta žurim toliko, a nema potreba. Ide me uništit, nije uspio, ali ovaj ću... Daj, gurni. Boga mi sam te gurno. Majmune. Idem ja. Ne, ide.
Ne mogu. Dobro, pa ne, ne moram. Ne mogu ni ovo. O, jebi ga. E, sad je prpa. E, sad je prpa, e, 3, 2. 20 sekundi, toliko možemo. Ide me na njega ti i iza... Ne, kakav je ovo touch! Dobro je. Odlično je. Idi, idi, idi. Bro. Ovo je gol, a? Daj, molim te, nije. Ma stis. Daj, ju nije izbio. Vraćam se nazad. Idi ti na njega, idi, idi na njega, idi. Zastroj. Bravo, ma vidiš. To! Come on baby, come on Barbie, ajde. Let's go party. A, a, ajde. Loš šut. Slab šut zapravo. Uff. Nećemo tako, taj film nećemo gledat, momci. Bro. Bro. Ne razumijem! Ne razumijem. Pa ne, ali gledaj ovo. Ma i bolje, šta ne razumiješ? Pa si. Da, promenču, ej. Fejkali su. Bumpu ima možda. Idem ja. O, koliko boosta ima? Isto ko ja, gledaj sad ovo. Bam. Bam bam, iaaa. Čekam. Da. Prije mene ima. Ujebote. Ja, odbila mu se. Nema i oni to. Aj, opet isto. Imam ja. Koliko ja ima. Da, dobro, ne vezi, ja sam na golu. Ima flip. Je u gol? Nije. Ni. Dobro, idem ja. Ujeboj ga. E, ovo je vjerojatno gol. Noooo. Aš. Imam. Iste. Uđe. Ubi, bravo. Še mene ubi. Kako glup game. Ako je ovo game s kojim ćemo ući u GC, bolje da ga izgubimo. Ma ne zanimam. Gli. Ne ide u. Ne, ej jebi ga. E sad s njim ćeš je udarit. Imam ja s čim ću ja. Ajoj. Dobro. Možda možeš meni. Jo. E, znaš šta, ja ću to... Ništa. Aj jebim ti. Usro sam se skoro. Taj film neće gledat opet. Taj film bome neće, bro. Nemam boost. E, imam. Jebe moj mu. Sam plak. Kakav što, Pavluk? Da. Ne. Mobile lik. Bampan je. A što si ga bampu. Da. I mene bampu. Koliko je njima... Dobar, ping toliko meni laga kad je udara. Kužiš koliko ono njima prije jedan nama je. A doslovno. On je sad pre našim gulom. Da. Ali onda sam ga ja tu malo zajebao. Ne, a šta sam išao bez veze. To ne mogu zavit nikak. Dobro, ne veze. Možeš ga možeš challenge-at? Pa mogu, ali... Znaš. Okej. Evo ti. Idemo! Ide GC Bato! Da. Ali smo ga hitali, koliko je ova sezona? 3 tjedna traje, 2 tjedna, koliko? Ma, 3. 3 tjedna. I znači hitali smo GC. Tako se to radi. Nikad ga prije nisam hitao. Idem ja. Kako miš nikad ga prije? Bili smo u GC. Ma, nikad ga prije kao u fazonu. Aha, u manje vremena, da, u manje vremena, da, kužim, da, nisam ga ni ja isto nikad, u manje vremena od ovog. Imaš? Pa ono, čekam da oni nešto naprave s njom, pa ću onda ja to, vjerojatno... Aj, molim te, ridaj. Pa, možda. A, rido i on. Pustio sam bus? Ma da, idem ja iza. Minuta i 18, nema potrebe da žurimo. Baš i ovaj mora biti tu sad. Op! Ne! Ajmo li FFM ovaj game, jebim i budi ti. Evo ga, budem ja zabio, ne sikiris.
Bravo. Jebim li ti šta sam našao. Idem ja na njega, dobre. U, nije dobro, brate moj. Dobre. U, nije dobro, brate moj. O, nije dobro nikada. Ne stignem! Oooj, ne molim te da. Neće, šuti. Pa šuti. Neće. Mi smo već rekli da je to... Ostajem na golu, bok te, imamo 40 sekund, ne idem nikud. Ne! Svidi ovo. Bran. A branim. Iza je tebe. A znam, još sam ga lupio. Op! Oh. Ideme, dajmo odsnovu se. Op! Si je tamo. Op! Ne idem na to. Idi nazad. Mo nazad sam. Op! Hvala Bogu. E, neko bi rekao, stari moji, gameovi za GC moraju biti napeti. Mi smo se smijali, prošli game smo pjevali pjesmu, ovaj game, eto. Jel. Ovo i, je li je to GC? Ajde vidimo li je, ja mislim da je. Ma daj, mora biti. Ma mora biti, znači jest. Ovo mora biti GC. To je to, jebe li. Eto. Uvijenat svim hejterima, mi smo GC, a vi kako je u Diamondu. To je to, ljudi moji, nadam se da se svidio ovaj video, lajkajte ako je i napišite mi dolje u komentarima koji ste vi trenutno rank u Rocket League u bilo kojoj playlisti, koji vam je trenutno najbolji rank u kojem trenutno jeste, jel? A do sljedećeg videa, ljudi moji, uživajte, ostanite mi zdravi i pravi, aj bok!